Vašu pažnju i veliko interesovanje izazvala je priča koju smo prošle nedelje napravili u Vitkovcu na farmi tovnih pilića. Tamo smo govorili pre svega o pravilnoj ishrani, piladi i o brzom tovu, a to je sve zahvaljujući kvalitetnoj hrani koja nam dolazi iz kompanije Patent Co. Pa smo zamolili gospodina Miroslava Mišića, predstavnika ove kompanije, da nam dođe u goste. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Mišiću, ajmo da upoznamo malo gledaoce sa kompanijom Patent Co. Gde je njeno sedište? Kompanija Patent Co. nalazi se u mestu Mišićevu u Vojvodini. I pretpostavljam da se tamo nalaze i proizvodni pogoni i skladišta hrane, jer tako? Jeste, tamo su proizvodni pogoni i skladište hrane. Ono što bi mogu da kažem o Patent Co. to je da posluje preko 20 godina u oblasti proizvodnje hrane za životinje. Proizvodimo hranu za sve kategorije životinja, znači pre svega za govedarstvo, svinjarstvo i živinarstvo. I kako proizvodimo potpune smeše, proizvodimo dopunske smeše, supere, premikse, dodatke stočne hrane. Pretpostavljam da nije bilo tako od samog početka da se kompanija razvijala lagano, usvajala programe. A onda je, čini mi se, ako me sećanje dobro služi, napravljen bum sa Minazelom. Tako je. Početci su uvek teški. Početak datira iz 1991. godine i kompanija Patent Co. je počela jednim težim putem. Osvajala je tržište preko premiksa i Minazela. Po Minazelu smo prepoznatljivi, a što se tiče premiksa može da se pohvalimo da smo najveći proizvođači premiksa u regionu. To je podatak za poštovanje u svakom slučaju. Interesuje me kako funkcioniše distribucija hrane na području Srbije. Da li imate veleprodaje ili samo idete preko maloprodajnih objekata? Ja sam predstavnik u Rasinskom okrugu i poslovanje i distribucija ide preko veleprodaja. Ja imam dve veleprodaje, jedna je Alti Seme u Kruševcu, druga je D.O. Zdravković u Trsteniku, tako da u njima završava roba i posle iz veleprodaje roba se distribuira ka maloprodajnim objektima, zatim krajnim korisnicima što se tiče individualnih gazdinstva pokušavamo da ih naslonimo na određene maloprodaje, a može da se pohvalimo da smo prisutni i na par farmi. Jednu od tih smo videli prošle nedelje, veću farmu u Vitkovcu. Da podsjetim gledalce, to je 10.000 pilića u tovu. Jeste, 10.000 pilića, znači oni imaju turnus od 42 do 45 dana, objekat posle odmara nekih 15 dana, tako da tih 10.000 pilića za nekih dva meseca utroši oko 50 tona hrane. Da, to je podatak za poštovanje takođe. Jeste. Da krenemo možda sa pričom o programu kompanije Patent Co. Šta sve može da se nađe na tržištu i koji poljoprivredni proizvođači, farmeri mogu da koriste u ishrani svojih životinja? Rekao sam znači da imamo za sve kategorije životinja, ajde da pođemo od svinjarstva, kod nas je to najviše prisutno i najosetljivije. Mi možemo da se pohvalimo da imamo prestarter koji je odličan, znači preporučujemo ga sedmog dana od prašenja, znači da počnu mala prasa da ga koriste, da se postepeno privikavaju na zrnastu hranu, da bi taj period od zalučenja do korišćenja u potpunosti zrnaste hrane koji je najosjetljiviji, da bi bio najbezbolniji. Osim predstartera o kome sam malo pre pričao... Do kog dana, oprostite, se daje predstarter? Predstarter se daje od 7. do 28. dana. Posle 28. dana se preporučuje da se pređe na starter, zatim ide grover i sa groverom bi trebalo da se uhrani prase od 25 do 30 kg. Imamo znači i potpunu smešu za tovljenike ST1, ST2, za suprasne krmače, za dojne krmače, znači za sve faze u svinjarstvu.
Osim potpuni smeša, preporučio bi i supere. Prošle godine je bila rodna što se tiče žitarica. Jeste bila rodna, ali bit će dosta problema. Zato preporučujemo Minazel da se koristi jer ima alfatoksina u žitaricama. A ono što bih hteo da kažem za supere, da imamo nešto što pretpostavljam da drugi nemaju, to su proizvodi Panfood 20% i Panko Starter i Panko Grover 25%. To što je 20 i 25%, to znači da toliki je udeo u smeši. Te komponente, je li tako? Da, jeste. A ona je značajna za prirast? Ona je značajna zato što u njoj ima sve što je potrebno, znači, da se pravi hrana i ima dodataka, biljnih dodataka, znači, nema ničeg hormonskog koje obezbeđuje, znači, da ne dođe do proliva i do edemca, koje su najveći problemi u svinjarstvu. Moram da vam postavim jedno pitanje. Često je dilema kod naših farmera do koje kilaže hraniti prasad starterom i kada početi sa groverom. Neki produžavaju upotrebu startera do čak tamo i preko 30 kg. A vaša preporuka je, ako sam dobro razumeo, do 25? Jeste, naša preporuka je da se starterom ide do 15 kg, a groverom do 25, od 15 do 25. I posle prelazimo na one završne? Jeste, za tovljenike. Za tovljenike. Dobro, da se prebacimo sada na govedarstvo i ovo je zanimljiva tema. Imamo i tovi junadi, a imamo i muzne krave. Da li tu postoje različiti program i različiti tipovi koncentrata? Postoje, znači, razlike. Postojimo, znači, proizvodimo potpune smeše i za telad, za junad, za krave muzare. Ono što je isto karakteristično za patent ko, mi smo dosta se fokusirali na te najmanje kategorije životinja, znači, da kažem, tele koje u prvoj fazi dojenja, znači, imamo koncentrate koji mogu da se upotrebljavaju i mi ih i preporučujemo odmah 7. dana posle rođenja. To su prekalfi, posle toga ide starkalfi i da je taj period privikavanja na zrnastu hranu isto bude što bezbolniji. Slično kao i kod prasadi, ovu priču što smo pričali, je spremno tele da uzima tu hranu tako malo? Jeste spremno, jeste spremno. Zatim, osim potpunih smeša, znači i tu smo prisutni sa adekvatnim superima kao što su meli i bovi i imamo premikse i za krave i za junad i za sve kategorije životinja. Pretpostavljam da na premiksima postoji uputstvo kakav je procenat smeša koji i šta je poželjno od žitarica pomešati sa premiksima. Postoji uputstvo, znači procena čega ide, koliko žitarica i šta se još dodaje mahom soja i suncokret i koliko ide premiksa, znači postoji uputstvo što se toga tiče. I još jednom bih napomenuo, kogod je u mogućnosti, treba da smanji udeo kukuruza što se tiče žitarica, a da se ide na jedan deo ječma i tritikala. To je preporuka koja dolazi iz vaše stručne savjetodavne službe, da iskoristim priliku da Patent Co. kompanija ima i službu koja izlazi u susret poljoprivrednim proizvođačima, odnosno farmerima, kada god su u dilemama kako i na koji način da zdravo hrane svoje životinje i da imaju napredak u tovu. Tako je. Patent Co. ima svoju savjetodavnu stručnu službu gde su prisutni inženjeri stočarstva i veterinari koji izlaze po potrebi na licu mesta i daju uputstva i rešavaju probleme ako ih ima. Naravno, na mnoga pitanja možete i vi kao predstavnik ove kompanije da odgovorite na regionu koji pokrivate. Pretpostavljam da rado izlazite na teren takođe. Ja sam svakog dana prisutan na individualnim gazdinstvima, tako da sve što je neophodno i u domenu mojih mogućnosti i znanja, ja sam tu da odgovorim. Preskočili smo, čini mi se, malo da kažemo, ima poprilično na području koje pokriva naša poljoprivredna emisija ljudi koji se bave uzgojem muznih krava. Kakvi su vam tu rezultati, kakva iskustva? Možete li da nam preporučite da odemo negde na teren pa da zabeležimo, da pitamo poljoprivredne proizvođače kakva je mlečnost njihovih krava, a upotrebljavaju vaše koncentrate?
To bi bilo interesantno i lepo je pitanje. Ja predlažem za sledeće viđenje da snimimo reportažu, znači ovde u okolini Trstenika imamo par farmi, znači prema Štulcu i Gračacu, znači da odemo na jednu od farmi gde ima tov junadi i gde ima muznih krava. I tu su rezultati dobri, jel? Za sada su oni zadovoljni, a i mi smo prezadovoljni, znači, sa njihovim odnosom prema nama, tako da bilo bi to dobra reportaža. U svakom slučaju mi ćemo izaći na teren i mogu već da najavim našim gledalcima da ćemo sledeće nedelje na licu mesta proveriti kako funkcioniše ishrana, recimo, muznih krava i tovnih junadi na terenu. Da se vratimo sada malo ponovo na živinarstvo, to je sada aktuelna tema, jer se mnogo ljudi odlučuje da na svojim mini farmama uhrane, ne znam, 50-ak piladi, 100. Počelo je ono što mi nazivamo sezona pilića, stidljivo. Znači, pilići su počeli da se prodaju po apotekama, cena je od 50 do 55 dinara. Nama je to bitno zato što jedan deo, znači, koncentrata nama završava i preko maloprodaja, a u prošloj emisiji smo snimali, znači, ove veće farme živine koje rade u kontinuitetu. One su u mogućnosti da nekih 5 turnusa izguraju bez problema. Znači, mi te velike farme za sada radimo preko klanice Pile koja je iz Trstenika i ovim putem im se zahvaljujem na odličnoj saradnji. A ovo što ste rekli, znači, za upis pilića, znači, stidljivo je krenulo i računamo da sa lepšim vremenom da će to još bolje da bude. I tu je topla preporuka da se koriste vaši koncentrati. Zašto mislite da treba proizvođači da koriste vaše koncentrate? Ja govorim sad o malim gazdinstvima i o ljudima koji usput, da kažem, nije im to profitabilna priča, već za sobstvene potrebe. Koncentrate Patent Co. treba da koriste pre svega zbog ujednačenog kvaliteta i zbog prirasta koje će imati tokom turnusa. A prirast, ako sam ja dobro razumeo, ako me je dobro naučila ta priča koju sam čuo u Vitkovcu, tu se grabi za par dana ukoliko se koriste vaši koncentrati sa prirastom. Što je značajna ušteda? Jeste značajna ušteda, dobro ste čuli. Znači, tu je svaki dan bitan, jer to pile znači, ima taj proizvodni ciklus od 42 dana i ako se nešto pogreši, nema vremena da se nadoknadi. Da pomenemo samo, i njega imate po fazama, od nultog dana, da ga tako nazovem, do kada se koristi koji? Do 21. dana se koristi starter, zatim se koristi od 21. do 35. grover i posle 35. do 42. dana se prelazi na finišer. Da li je potrebno da posle toga farmeri obave takozvano čišćenje pilad ishranom samo kukuruznih smeša ili žitarica? To praktikuju mala gazdinstva jer je to navika od davnina. Mi to ne savjetujemo zato što u našem trećem koncentratu u finišeru nema leka, tako da nije potrebno čišćenje pilića, nema razloga. Imate li u ovoj oblasti super koncentrata? Imamo super koncentrate i za nosilje i za tovne piliće. Za nosilje? Dostupan je, čini mi se da sam obilazeći, nisam primetio da imate taj koncentrat u maloprodaj. Ima ga. Dobro, još jedno pitanje, gledalci mogu da vam se obrate za eventualnu pomoć ili savet, to važi za sve koji se nalaze na ovom terenu. Može, ja ću posjeći da ostavit ću telefon i e-mail, tako da kogod hoće može da bude u kontaktu. Hvala vam puno što ste se odazvali našem pozivu. Vidimo se na terenu. Čini mi se da sa terena dolaze lepše priče. Hvala i vama. Meni je zadovoljstvo da učestvujem u vašoj emisiji.